dobrodošli u naš novi video. Današnja tema videa će da bude Whisper Challenge. Ja sam Ijana. Ja sam Sanja. I pa, hajde da počnemo. Ja ću prvo da stavim slušalice, Ijana uzme svoje reči. Dobro. Čekaj da pustim muziku. Sad ću da pustim muziku. Čekaj. Kako će ne beše šifra? Nemoj Ijana, da ja ću. Dobro. Pustim. Čekaj malo da pojačamo zato što će, možda će ti biti jako preglasno, ali šta da se radi? Super. Ajde. Rečenice. Dobro. Hoće da bude zanimljivo. Znači, svako ima 10 reči i... Ovo je jako. Ajde, rečenice. Degenerik. Šta? Ajde. Degenerik. Ajde. Degenerik. Degenerik. Jeste, ne mu se derati sad. Sledeće? PlayStation. Šta? PlayStation. P? Kako? Ajde. A ne mu se derati, Sanja. Šta? Ja te čujem odlično, ne mu se derati. Rečenica. PlayStation. P? Ne deri se, Sanja! PlayStation. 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 Jeste. Dobro. Notna sveska. Notna sveska. Sveska. Blizu svi. Kako? Ajde. Notna sveska. Nosna sveska. Jeste. Da. Ajde još dvije ću pa ćeš onda ti, razumeš? Ajde Ti ti, dalje, ja pa ajde. ti, ali sve. Ne, ajde dalje. Programer. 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 Jeste. Da si dobra, Sanja. Šta? Žabokrećin. Žabokrećin. Žabokrećina. Jeste. Dalje? To je to. Aj sad ja. Znači onda ti meni daš 5 reči. Dobro, sad ti. Ajde pusti. 3, 2, 1 i. Romansa. Lomača. Romansa. Lomasa. Romansa. Romansa. Bravo, nemoj se derati. Zaljubljeni. Zaljubljeni. Bravo. Hamburger. Hamburger. Mamurger. Hamburger. Bravo. Locirati. Locirati. Bravo. Nickelodeon. Malo tiše, Nickelodeon. A tiše malo pričaj. Ma ne to tiše, nego ti pričaj Gde se tiše. budalo? Pa, Dobro. još imam taj osjećaj. 16-torica. 16-torica. Ženska roš. 16-torica. Že. 16-torica. Zeskatno. 16-torica. Nemoj se derati. 16. Stenad. Dalje. Čekaj, sad će kraj. Violeta. Violeta. Nemoj se derati. Nemoj se derati. Ne mogu tako ima reakciju. Shakira. Shakira. Šal. Shakira. Ne. Š A K I Šalele. Dalje. Vi L He L Mi Na. Ne čujem ništa. V I Hel Mi Na. Vi V
si budala. Sljedeća tvoja. Daj. Ti svi 10 priče. Ne, osam još jednu. Ajde. Budalice, pusti to i ajde da krenemo. Ajde. O, kako ovo jako! Znam. Raketni ranac. Raketni ranac. Ne deri se. Kako? Ne deri se. Samo se ne deri. Rečenica. Raketni ranac. Raketni ranac. Lanica. Klanica. Ne. Raketni ranac. Lasica. Nemoj se derati. Raketni ranac. Klanica. Raketni ranac. Lasica. Mama. Ajde, idemo slovo. Mamica. Ne, idemo slovo po slovo. Završava na ca. Ne. Bljak. Raketni. Šta? Raketni ranac. Kranica. Da, ovo je buda. Kran. Budala, kreten, ne Ne. znam. Ajde, Ke. Ranica. Klanica. Nemoj se derati, Sanja. Raketni ranac. Raketni ranac. Yes. Oh. Dalje. Vezice. Šta? Vezice. Venecija. Vezice. Kako? Vezice. Verica. Nemoj se derati i dođi mi. Danica. Vezice. Sačekaj. Ponovo. A neku drugu pesmu do sada. Nemoj ovo ostavi, dovoljno, ajde ću prsa. Sao. Aj, čao. Dobra, ajde, pusti. Čekaj da promotam. Ajde. Vezice. Vazica. Nemoj se derati, alo. Vazica. Vezice. Velikica. Čujem te, Sanja, nemoj se derati. Vagica. Vezice. Vezice. Jeste, bravo. To si kao petle, znaš, ono. Dalje. Emoji. Moda. Baba. Emoji. Kako? Emoji. Modni. Emoji. Modni. Emoji. Budala. Emoji. Modni. Emoji. Emotion. Budala, kreten, šta? Ti ne deri se, Sanja. Izvini. Emoji. Emoji. Emozija. Emoji. Magija. Emoji. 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 Ne znam, ajde dalje. Pozivnica. Šta? Pozivnica. Budala, šta? Pozivnica. Modrica. Pozivnica. Pozivnica. Jeste. Dalje. I ostaje još jedan. Ram za slike. Ženska roš. Šta, ajde. Šta? Ram za slike. Šta? Ram za... A ne možeš da se približa. Budala, kreten. Čuti, ne deri se. Ram za slike. Ram za slike, šta? Jeste, ram Ajde. za slike. Gotovo, sad ti. Ostao ti još jedan. Šta? Ostao ti još jedan, jel tako? Da. Ti svoje završila. Jesi ti svoje završila? Aha. Dobro. Sanja, ostao još jedan. Čekaj. Panasonic. Panasonic. Panasorit. Slično. Mana palasorit. Panasonic. Manasorit. Nije manastir. Manastir. Ne. Panasonic. Panasonit. Oh, hvala. Nije. Vrati. Nije gotovo. Nisi dobro rekla rečenicu. Panasonic. Panasonit. Nije to. Panasonic.
Ako jeste, Panasonic! ako jeste, lajkujte ga, šerujte i naravno, Panasonic! i naravno prijavite se na naš kanal.